Radio Beograd 2 je program sa koga su od njegovog osnivanja 1958. godine dolazile emisije koje se pamte i novinari koji se ne zaboravljaju. U znak sećanja na ta velika imena pre nekoliko godina, Radio Beograd 2 je ustanovio zid slavnih drugog programa na koji su već postavljene spomen table sa imenima i likovima Milovana Ilića Minimaksa i Nikole Karaklajića. Sada je na redu tabla profesora Vladimira Jevtovića, glumca i dugogodišnjeg profesora na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Više o tome zna naša Maja Spirić, koja je u Radio Beogradu i razgovara sa Radomanom Kanjevcem, glavnim i odgovornim urednikom Radio Beograda 2. Maja. Da, Bojana, u četvrtak, tačno u podne, i ime Vlade Jevtovića, baš kao što si rekla, naći će se na zidu slavnih Radio Beograda 2. Radoman Kanjevac, glavni i odgovorni urednik drugog programa Radio Beograda sa nama. Mnogi će se pitati, sad profesor Vlado Jevtović i Radio Beograd. Zašto je profesor Vlado Jevtović važan za radio? On je bio veoma važan za radio. On je bio jedna od važnijih ličnosti u istoriji Radio Beograda. Nakon Nikole Karaklajića, koji je bio otac srpskog rock'n'rolla, možemo da kažemo, i Milovana Ilića Minimaksa, koji je bio, da kažem, prvi zabavljač druge Jugoslavije, mi smo odlučili da na tom zidu našem slavnih postavimo spomen ploču Vlade Jevtovića, koji je radio na nekoliko programa Radio Beograda, neke od najvažnijih emisija u našoj istoriji. Da kažemo neke emisije? Pa evo, ja ga se sećam još kao srednjoškolac, sam slušao njegovu emisiju Putokaz svakog radnog dana u 11 prepodne. Pre toga je radio na našem programu, takođe vodio emisiju Zeleni megahertz, skoro 3 godine, mislim. To je bila takođe jedna vrlo važna emisija koju su zajednički realizovali Radio Beograd i Radio Zagreb uživo. I onda je na kraju radio na Beogradu 202 emisiju Ozon, koja je bila, kako bih rekao, preteča nekih današnjih emisija. Trajala 4 sata, što se danas potpuno nezamislivo. Ali koliko je bio važan kao pozorišni pedagog, Vlada Jevtović je bio važan i kao čovjek sa radija. On je imao jednu smirenost koju nemaju radijski ljudi, koji su tako malo užurbani. Bilo je nečeg veličanstvenog u njegovom držanju. Mnogi ljudi koji su radili na radiju možda nisu ni znali da je on jedan od najvećih profesora glume u našoj zemlji. A pretpostavljam da i njegovi studenti tamo nisu baš imali pravu predstavu koliko on je zapravo bio popularan. Dakle, on je bio veoma važan za naš program i za Radio Beograd i mi smo odlučili da na taj način trajno sačuvamo sećanje na njega kao i na neke druge ljude koji su ovde radili, koji su bili velike zvezde toga vremena. Sami ste rekli, recimo, konkretno emisija Ozon je bila preteča nečega što se posle otvorilo kao omladinski radio. Mnogi su pokušavali na taj način da rade. Koliki je uticaj zapravo Vlade Jevtovića na ono što je radio postajao posle? Veoma veliki. U toj emisiji su postojao nešto što se zvalo poruke lične prirode. Moglo si da se javiš telefonom i da saopštiš neku poruku nekome poznatom ili nepoznatom preko radija. To je bilo nešto što je neka vrsta preteče sadašnjih SMS poruka, ja bih mogao da kažem, pre 40 godina. Dakle, nešto što je bilo, što nije postojalo nigde više. Dakle, sasvim originalna emisija, jedan pristup radiju koji je bio poseban. On ima jednu toplinu u glasu, bio je glumac, dakle imao jedan izraz koji nisu imali drugi ljudi. I mi svi njemu zaista mnogo dugujemo na svim našim programima, pre svega na ovom programu našem, jer je ovde radio najviše i bio je autor tih vrlo važnih kultnih emisija. Kasnije je od te emisije Putokaz nastala emisija Niko kao ja, koja je takođe vrlo poznata, ali je nastala kao nastavak emisije Putokaz. Tako da je vrlo teško oceniti gde je bio važniji. Verovatno je on bio, naravno, važniji kao pozorišni pedagog, jer je bio profesor najvećim našim glumcima, mogu da kažem. Ali Radio Beograd ne treba nikada da zaboravi da je to čovjek koji je vodio naše najslušanije emisije. Zid slavnih je počeo da se stvara. Ko je sledeći? Sledeći će biti jedan čovjek koji je vodio jednu takođe vrlo važnu i slušanu emisiju iz našeg programa, koja se zvala Autobus u 17:30. Išla je svakog dana u 17:30 popodne, Milan Knežević.
Takođe, dakle, mi gledamo da ti ljudi kojima postavimo spomen ploče, dakle, budu iz različitih, kako bih rekao, žanrova, da nisu iz istog filma. Dakle, nakon Milovana Ilića i Nikole Karaklajića i Vlade Jeftovića postavit ćemo ploču jednom čovjeku koji radi na emisiju tradicionalne muzike, narodne. Mi danas imamo emisiju Zlata jabuka, koja je nastavak te emisije, najslušanija i najstarija emisija narodne muzike, mislim, u ovom trenutku u našoj zemlji. Ali svejedno, taj zid je sećanje na te ljude, nekako nam čini kao da tu postavimo i deo sopstvene prošlosti, ne samo onoga što su ti ljudi radili, nego nekih svojih sećanja na jedno vreme kad je radio bio važnije nego što je danas, ali u svakom slučaju bitna stavka u našim odrastanjima, u našoj mladosti, u našim ljubavima. Dakle, nešto što je vrlo važno za nas. Naš program ove godine slavi 65 godina postojanja, Radio Beograd iduće godine slavi 100 godina postojanja, tako da je sve to zajedno vam govori koliko je to u stvari bila važna kuća u kojoj su radili važni ljudi, a taj zid je neki način da sve zajedno to obeležimo. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru i na ovom značajnom podsjećanju. Ja bih na kraju dodala da koliko se meni čini ovaj zid slavnih, zapravo samo pokazuje koliko je radio zajednička ljubav ljudi različitih profila, ljudi različitih senzibiliteta, ali u isto vreme okupljenih oko te magične kutije uz koju smo svi odrastali, ali čini mi se da uz tu kutijicu odrastaju i današnje generacije, bar povremeno slušaju radiju, pamte i oni mnogo toga. Toliko za ovo javljanje iz Radio Beograda. Bojana. Hvala gospodinu Kanjecu i našoj Maji Spirića. Sa nama u studiju su sinovi profesora Vladimira Jeftovića, Rastko, Ivan i Jakov Jeftović. Dobro jutro i hvala vam što govorite za jutarnji program, pre svega što ste se okupili ovoga jutra ovde sa nama. Hvala vam na pozivu. Bolje vas našli. Malo čas smo vas pitali, kad ste poslednji put gostovali negde zajedno ili inače, da li se viđate svakodnevno? Poslednji put smo zajedno gostovali na emisiji kod Ivane Zarić na N1, tri tačke, ja mislim. Tri tačke, jesu. I to je bilo interesantno, tri tačke, tri glave i tako dalje. Tako da stvarno sam zahvalan što smo pozvani i da imamo priliku da ovaj divan povod za razgovor upravo obavimo ovdje. A viđemo se i bez povoda. Jel' tako, to je važno. Naravno, evo, kako je bilo studirati glumu, Rastko, u vašem slučaju književnost, jel' da? Ali vi ste i najstariji, jel' tako? Pa su dva mlađa sina otišla na glumu. Kada govorimo o ulozi vašeg oca, uopšte o tom pedagoškom radu, ipak je on bio profesor na Fakultetu dramskih umetnosti. Koliko je to imalo uticaja na vaše opredeljenje? Na moje jako. Na moje jako, zato što, pošto je majka likovni umetnik, a najveći broj naših rođaka su u muzici, u muzičkoj umetnosti, ja sam još kao dete odlučio da budem pisac. I to sam ostvario. Ali što se tiče same glumačke pedagogije, mogu reći da je i na mene otac jako uticao, odnosno da sam upijao njegove metode i način rada, jer sam se glumom od uvek bavio primenjeno i kao đak i kao student, evo i kao predvodnik dramske sekcije u Petoj beogradskoj gimnaziji i drugde. Tako da ja sam učio od njega tu dramsku pedagogiju. Vidi se uticaj na svakom koraku. Ivane? Pa ja sam negde nastavio u okviru akademskog tog nivoa da pričam Vladinu priču. On me u pravom trenutku uveo već od 2000. godine u pedagogiju, tako da je ovo već 23. godina školska da se time paralelno bavim sa profesionalnom glumom. Upravo je početkom jula najavljen prijemni ispit moje treće glumačke klase. Sada smo završili drugu glumačku klasu, pripremili smo diplomsku predstavu. A i što se tiče istraživačkog u pedagogiji, ovo što je Rastko uradio, on je neverovatne stvari ostvario sa učenicima i ne samo sa učenicima srednjih škola, pete gimnazije i svih drugih, zato što je poznat kao profesor koji se bavi tom primenjenom pedagogijom, nego i drugi mladi ljudi su u tim projektima. Što se mog istraživačkog rada tiče, on je negde definisan u doktorskoj disertaciji, pošto sam prošle godine
upravo sa disertacijom Pozorište lektira Vladimir Jeftović kao metod izučavanja zaokružio i sada postavio neku novu trasu gde ću se time baviti. Tako da divno je, na neki način nastavljamo ono što nas je i otac, a i majka što su nas podučavali, da svako iz svoje pozicije uradi najviše moguće. Jakove, koja je vaša pozicija? Biću sažet. Meni je želja za glumom počela pre razgovora sa tatom. Mene su predelili filmovi kao malog. Prolazim razne faze preispitivanja da li je uopšte trebalo time se bavim, jer me režije zanima sve više, tako da sam u toj fazi. Eto, toliko bi o tome rekao. Da, i iz ugla deteta, šta se gledalo u to vreme u vašoj kući, šta se slušalo na radiju, koje emisije vi pamtite, šta se čitalo, o čemu se pričalo i jesu li vam zavideli prijatelji u tom momentu, verovatno ste imali priliku da upoznajete i glumce sa velikog platna? Da, u našoj kući su bili mnogi glumci, mnoge javne ličnosti, tako da, barem za sebe mogu da kažem, uvek sam bio ispitivan od društva, i to širokog društva, ko je bio, šta je ovaj nosio na sebi, šta je rekao i drugo. A što se tiče knjiga, prvo da kažem, razgovori u kući su bili svakodnevni i obilni. Oba roditelja su kod nas podsticala i dijalog, i kritičko mišljenje, i debatu. A naravno da su nas naučili na vreme da cenimo prave vrednosti, tako da se puno čitalo, puno slušalo. Oni su imali veliku kolekciju ploča, raznih žanrova, tako da mi nismo imali nikakve barijere niti ograničenja u pogledu izbora i knjiga, i ploča, i filmova, posle kojih smo isto puno razgovarali. Vrtele su se, ovo što je Rasko rekao, stalno sjajne rock'n'roll ploče za vreme porodičnih ručkova. Pratili smo čuvenu emisiju Kino oko na radioteleviziji Beograd, gde se posle projekcije filma su se okupljali filmski kritičari i stvaraoci koji su komentarisali filma. Onda smo mi na neki način to produžavali kući, tu emisiju, to jest tu vrstu kvalitetnog razgovora. I u jednom trenutku moji drugari su stvarno bili, to što si pomenula, ljubomorni, kaže koliko imate ploča, nekoliko stotina, tako da smo mi u stvari porodica koja je najveće materijalno dobro imalo kroz knjige i ploče i kroz ono što smo imali sa našim roditeljima. Ali nije to bogatstvo. Evo, sad trojica u razgovoru sve vreme pominjete i oca i majku. Koliko je bilo važno to zdravo okruženje, to porodično odrastanje? Bilo je značajno, prosto tako je vreme bilo, tako je bilo koncipirano. I oni su dugo bili zajedno, proveli su praktično pola veka zajedno. Mladi su krenuli, mladi osnovali porodicu, tako da je nekako logičan sled bio okolnosti da ćemo i mi imati tu neku, barem u tom periodu, porodičnu sinergiju. I što se tiče tih rituala, vezano što sad kaže Rastko Ivan, i za razgovore i za ploče, nekako je u toj kući to išlo spontano. Najvažnije je da je to nešto što nije bilo režirano, nije bilo nametnuto i imalo je neku svoju prirodnost. I kad razgovarate sa glumcima koji su bili u klasi vašeg oca, profesora Vladimira Jeftovića, šta je njima ta zvezda vodilja, šta je ključna tačka koju navode u pedagoškom radu vašeg oca i šta vi vidite, šta vas vodi danas? Pa ono što je jedna stvar koja nas je zapravo i dovela kod vas u studio je da mi u stvari ove godine obeležavamo 10 godina od kako nas je napustio naš Vlada, naš maestro i veliki profesor, i da je tim povodom na Fakultetu dramskih umetnosti pre nekoliko dana bila predstava Neokleva, improvizu, to je njegova poslednja glumačka klasa, Srđan Karanović koji je bio asistent, i upravo na početku predstave prvi rekao nekoliko divnih, iskrenih stvari, a onda je pružio priliku i studentima isto. I na neki način, ako možete da zamislite na sceni Mata Milošević na Fakultetu dramske umetnosti, gde je ovako na ekranu Vlada stalno bio prisutan, za vreme te predstave, studenti su se direktno nekako i obraćali, kao da su u komunikaciji sa njim, i bilo je pitanje neko povezano sa tim do tog trenutka dok je on tu bio, šta su ostvarili, šta se sad u ovih 10 godina desilo, i sve je to veoma pozitivno i veoma
konstruktivno, gde su se svi ostvarili kao glumačke ličnosti. Vladimir je kroz svoj metod insistirao na zdravlju, na pametnim i dobrim porodičnim vrednostima i izborima. I mislim da su većina njegovih studenata, pored toga što su stvarno neki postali maestralni glumci, neki su sjajni, neki su odlični, ali svi oni su obeležili, ja mislim, čitavu, ne dekadu, nego ovaj vek, ovo, poslednju fazu, što se filma i pozorišta tiče, to su najdominantnije persone na sceni, da su se ostvarili i privatno. Tako da je taj neki balans između tog umetničkog, što se želi ili što profesor očekuje od njih, i privatnog, nešto što karakteriše njegov metod. Da li ste sarađivali sa ocem na nekom od projekata? On je bio savetodavac. Nas trojice smo, recimo, napravili predstavu Hristos u ruskim tamnicama. Njih dvojice su glumili, ja sam bio narator, a otac je bio, što se i moglo očekivati, pravi savetodavac. A sarađivali smo u mnogim neformalnim projektima. Recimo, jedan vrlo značajan projekat za sve naše živote je bio Pariz. On je, dakle, u Parizu bio jednu školsku godinu istraživajući rad Pitera Bruka i poveo celu porodicu sa sobom, što je svojevrsni podvig. I mislim da je to zaista značajno, sudbinski odredilo naše živote. Profesionalno nismo. Ja nisam imao nikakav projekat s njim. Radio si Bizona? Da, profesionalno jesam. Radio Bizona, to je bila predstava vezana za televiziju, i film. Da, nismo imali tu saradnju. David Mamet je bio, da, 2005. godine u Teatru Kult. A Ukrčeno Goropad u Narodnom pozorištu je predstava zapravo koja je dovela tu sjajnu klasu: Nataša Ninković, Nela Mihajlović, Pingović, Sergej Dugalić, Sergej Četković. Izvini, Dugalić je sa prethodne klase. Dobro, ali sa ovom predstavom zapravo su i stigli u Narodno pozorište i u jednom trenutku sam pozvan sa njegove strane i od strane direkcije drame Narodnog da uđem u tu predstavu, tako da je to u pravom trenutku baš bio jedan divan izazov gde sam se priključio tom pobedničkom timu. Gospodin Kanjevac sa Radio Beograda 2 nas je malo čas podsjetio na brojne emisije vašeg oca. Šta ste vi najviše volili da slušate? Neki kasnije, jel da? Da, ja sam kasnije u nekim videozapisima, tonskim zapisima. Ozon je, gospodin Kanjevac je već objasnio taj koncept, da je zapravo preteča ne samo SMS-a, nego već ovih online varijacija, tako da mi je to ono čega se ja sećam najviše bio zapravo Ozon. Nedeljom, ovo što smo pomenuli, gde se dosta, ne samo nedeljom, nego svakog dana pričalo, ja se sećam da je Vlada Ćale imao običaj već od početka vikenda, recimo, ako ne već i u petak popodne, da na papirićima zapisuje stvari koje su ga inspirisale te nedelje ili koje bi mogle da se pomenu u Ozonu. Tako da Ozon, koji je od 79. osnovan, i on je autor, kompletni autor te emisije, do 86. kroz različite, to je jedna fantastična nova struktura radio emisije, gde je kroz vrlo fragmentarno podeljeno imao rubrike u kojima je različite stvari tretirao i pominjao. Tako da je na tim papirićima on zapravo pripremao i često se dešavalo da sa svom trojicom nekako konsultuje se. Tako je, i preispita, s obzirom da smo nas trojica iz različitih generacija, i to je, po mom mišljenju, vrlo mudro bilo, zato što je, šta mislite o ovome, dakle, evo, ovo mi je preporuka, imao je i sjajnu... Moj anketni odbor u kući. Da. Ne, on je mene pitao, recimo, kako da nazove emisiju, pa mi je onda, pre nego što je počeo da je vodi, pa mi je dao tri predloga. Pločnik, zaboravio sam šta je bio treći predlog, i Ozon. Meni je Ozon, moram priznati, u startu bio Ratko Kumovo. To smo sad saznali. Sad ste saznali posle koliko godina da je Ratko Kumovo. Ali bila je jedna odlična saradnja, dijalog i, ajde kažemo, atmosfera kao neka vrsta, kako bih to nazvao, brainwashinga.
Ali postojala, izvinjam se, i rubrika preporučujem, ne preporučujem. I onda je tu, upravo je pitao i neke stvari su stvarno smuticali i onda je interesantno sada, što je i pomenuto, kaže, kroz magične kutijice, što je rekla vaša koleginica, sada ja vidim sve više mladih ljudi koji preko pomoću mobilnog isto slušaju radio. I stvarno radio definitivno jedno sredstvo medijsko koje ima veliku perspektivu zato što je neopterećeno vizuelnim i ono će obezbediti direkt. I sećam se nedeljom kada slušam uveče Ozon, to smo aktivni slušalci bili, to smo pratili, navijeli. Naravno. I pogotovo ta kontakt varijanta gde su i ljudi javljali sad kao... Bilo je veoma uzbudljivo. Samo da kažem i još da dodam, iako nije vodio i učestvovao u kreiranju hita nedelje, da je omogućio i meni, nekolicini mojih drugova, da budemo redovni gosti ne samo na javnim dešavanjima, nego i u studiju. Divno. O vašim planovima, da kažem, rejtijskim i glumačkim i pedagoškim? Prvo o knjizi. Možete, izvalite. Prvo jednu knjigu da najavim. Knjigu koju nas trojice i naša majka spremamo, Dadov će biti izdavač, zvaće se Zaveštanje. To je knjiga njegovih neobjavljenih tekstova i tekstova o vladi koje su pisali razni stručnjaci. Mislim da smo je znalački koncipirali i očekujemo u toku... Septembra, verovatno. Da, znači u toku septembra i prvu promociju u Dadovu će biti prva promocija, a nadam se da će posle promocije biti i na drugim mestima i u Beogradu i u Srbije, možda i regionu. Što se tiče mojih planova, ja ne bih puno, imam ih raznih, ali rekao bih da imam jedan projekat, to je Balkan u mom koferu. Znači, pošto sam Srbiju, Bosnu i Crnu Goru obišao uzduž i popreko, Makedoniju i kopnenu Grčku najvećim delom, predstoje mi obilazak što je moguće više peške Bugarske, Rumunije i Albanije. Najmlađi brat, izvalite. Da se nadovežem, što se projekata tiče, najznačajniji Oluja. Film je izašao u januaru. Epizode su spremne, u nekoj šemi će krenuti na RTS-u. Meni je lično rad sa Milošom Radonovićem i celom tom ekipom bio najznačajniji do sad što se tiče tog nekog filmskog stvaralaštva. Tako da mislim da je snimljeno kao serija, koncipirano kao serija i jako značajno istorijski gledano da takva prosto se tema pojavi i kako će biti primljena naravno kod gledalaca. To je to. Ivane, da zaokružimo ovaj razgovor. Sada za vikend koncert jubilarni sa Kolibrijima, 60. godina. To je već treći, četvrti put da gostujem i da se družim sa njima, da imam tu čast. Obraćanje naciji predstava Atelijea 212 koja je imala poslednje igranje u sezoni. Relativno skoro smo imali premijeru, predstavu koju preporučujem svima. Fantastično je prošlo. Prava ateljevska predstava. Baš su komentarisali da bi i Zoran Radmilović i Mira Trejlović i Muci svi bili prezadovoljni takvom predstavom. To je prava predstava. Snimanje su stalno u toku. Sad sam se preispitivao koliko smem da otkrijem. Ne smem previše. Ali ovo što sam pomenuo, meni je veoma drago što je 36 mojih studenata sa prethodne dve klase su profesionalno angažovani i sada se radujem novom izazovu sa novom klasom koju treba da formiram početkom jula. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama. Hvala. Rastko, Ivan i Jakov Jevtović su bili naši gosti ovoga jutra.